O, dobar dan, komšu, nemate dva, tri dana, četiri, koliko je, šta je to s tobom? Pa teško mi je palo, onaj tvoj odlazak. A još nisam ni ošla, čekaj malo, odlazak. Pa krene se to malo ranije sa pozdravljanjem. Jel? Da. Stan stavio ruke na guzicu. E, donosam ti poklon. Kakav? Srbijanski opančić. Jel? Da. Izvolite. Hvala. Srbijanski, gdje si to našao? E, preko veze. Ovo srbijanski opanak. Pa da. Si normalan. Obuje štampa nosiš po Kamberi. Pa znaš ti čiji je opanak? Ne znam. Pa sremački opanak. A i ti si u Sremu. To da nosim za Australiju. Pa da, obuješ te glede. To je teško, je meni nosat staroj. Može ti sačuva. Ja, no, pa i lepi su, iako su sremački. Lepi jesu. Je li bilo druge boje? Nije, samo te. A i ovo je neki klin. Pa je li od klina? Pa ima diko i eksepšić. To od eksera pravljeno. Pa da. Pa neće se da opasiš, zabije ušao na stranu. Pa nisam ja bio majstor. Pa nisu ruži, sam teško, brate, ja sam stara za ovu. Sjedi. Znam, ima malo mana u opancima, ima malo i u tebi. Kad se primi poklon, onda... Aj, pust kraj tebe, ljubljam, te ljubi ona i nemoj me lajati. Čekaj da imamo ćemo oči igrati. Ti, ti, iri, ti, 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 iri, ti, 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 Pa jesu lijepi sam da su malo druge boje, stvarno nisu loše, a malo mi teški. Jel da? Jo, šedi, hvala ti, ja šedi da ne to tamo kengura. Nemoj kenguricu. Da skače to kengur. Joj, pa lijepi su, ja ti kažem, baš sam eksečić, ja moram se raditi. Kako ovo ljudi pravi? Srbijanski imaju kljun, da oprostiš da ne lajem. Da kad budeš vršila nuždu, da držiš se za opanke. Ajde, materno i ti.